Prvo, utisci o Kumanovu su divni. Mi smo prvi put ovde. Stvarno smo divno dočekani. Gostoprimstvo je na veoma visokom nivou. A od publike mogu vam reći da smo užasno iznenađeni. Upravo sad to komentarišemo. Toliko mlade publike koja zna da oceni šta mu se sviđa, šta ne. Vidi se da ovaj festival već, ako se ne varam, 26 godina postoji. Negujte ga, čuvajte ovo pozorište, jer očigledno da vi imate predivnu pozorišnu publiku. Ovo je na prvi pogled jedna lagana pitka priča o jednom siromašnom pozorištu koje se dovija na razne načine, ali u svakom slučaju kraj ove predstave mislim da kod svakoga budi jednu gorčinu. To je prosto vreme u kome mi sada živimo, vreme na koje se načine dovijamo i nekako mislim da ona jeste sigurno duhovita što je publika pokazala, ali ako ne ostavlja gorčinu, onda smo verovatno pogrešili, ali verujem da ostavljala i nama, posebno ova posljednja koreografija. Šta ćemo ljudi, umetnost se bori sama za sebe, verovatno ne bira sredstva, verovatno se koristi nekim ružnim sredstvima, ali da vam kažem nešto, pozorište i umetnost je postojalo pre svega, ja verujem da će postojati i posle svega. Najpre želim da se zahvalim direktoru vašeg pozorišta. Kada je stigao poziv, bukvalno se ni trenutka nismo razmišljali da li ćemo doći na ovaj festival komedije. Velika nam je čast i zadovoljstvo što smo bili ovde večeras. Ljudi, ja moram da kažem bravo za vas i za vašu publiku. Vi ovo što imate, ovo je veoma dragoceno. Znači, prvo što smo videli punu salu mladih ljudi. To je danas jako retko. Mislim, u ovim vremenima da toliko mladih ljudi želi i da voli i da dolazi u pozorište je jako bitna stvar. Znači, stvarno svaka vam čast i veliko hvala vašoj publici. Po reakcijama sam video da im se svidela naša predstava, tako da mi smo zbog toga ovde. To je naš poziv i to je najbitnije ono što radimo, da baš ta reakcija od publike, da se osjeti da je nešto vredno što se radi. Tako da utisci su fenomenalni.